Izdata je građevinska dozvola za izgradnju kompleksa otvorenog bazena i odobren je projekat za izvođenje radova. Očekuju se uskoro objavljivanje prve javne nabavke, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Na osnovu plana i budžeta za 2020. godinu predviđeno je oko 40 miliona dinara za pripremne radove. Trenutno se analizira projekat šta to može da se uradi za taj novac za pripremne radove. To će verovatno biti najveći deo zemljanih radova na čitavom tom prostoru, 2 hektara, ograda, prateće neke zgrade koje će koristiti sutra za izgradnju, možda nešto i od instalacija. Prema rečima gradonačelnika Vasića, razmatra se mogućnost da se već u januaru iduće godine raspiše javna nabavka za završetak kompletnog kompleksa. Zbog velike vrednosti investicije, za finansiranje izgradnje izdvajaće se sredstva iz budžeta u naredne 3 godine, rekao je Vasić. Izdvojit ćemo negde po 1 milion evra godišnje za sve to, uz ove pripremne rade od nekih blizu 350-400 hiljada evra, mislim da će to biti dovoljno da se projekat isfinansira iz naših sredstava, iz budžeta, a gledat ćemo da projekat bude završen najkasnije do proleća 2022. godine. Dakle, takvi su nam za sada planovi da bi već Piroćanci u leto 2022. godine mogli da koriste taj prostor. Kompleks otvorenog bazena gradiće se na površini od 2 hektara u naselju Senjak. Polovinu te površine zauzeće bazen. Bazen velikih dimenzija, 50x80, nepravilnog oblika sa izmenjenom dubinom i u okviru tog bazena će maltene biti omogućeno da se oforme i 8 plivačkih staza kao veliki olimpijski bazen. Mislim da je dobar projekat, koristit ćemo deo opreme koji ima zatvoreni plivački bazen vezan za neke pumpe, za prečišćavače vode, za filtre, a deo ćemo naravno što se tiče nekih nedostajućih mašinskih instalacija vezane za vodu, novi solarni paneli instalirati na samom kompleksu koji će početi, nadam se, da se gradi sledećeg godina. Projektom je predviđeno da kompleks pored bazena sadrži veliki fitness park i restoran.